večeras će da nastupe Nemanja Šajkaš, Miodrag Stošić, Tamara Naumović, Pavle Lazić, Isidora Jeftić, Nataša Obradović Spasić, Jovan Popović, Miloš Dilkić, Mirko Jekić, Miša Okulić, Dejan Opčić, Stevan Lavović, Milan Neđić, Goran Došen, Nikola Rančić, imamo i nove pesnikinja Dušica Bodlović, Ivana Karamanković, nadam se da se dobro izgovorio prezimen. Kako? Kara Janković! Imamo još neki koji nisu došli, ako dođe onda ćemo da ih pročitamo, zaslužit ćemo da ih pročitamo, još dvoje troje. Prvi nastupa naš drugar Nemanja Šajkaš. Prva pesma nema veze sa ljubavi, ako se dobro razumije. Prva pesma ima veze sa ljubavi. Sedeli smo tako, pripiti, ušuškani, zagrljeni. Nije bilo preterano romantično, ali bilo je sve samo ne drugarski. Kada si mi uzela ruku u ruku, pogledala me u oči i rekla: lepi ljudi ne umiju da pišu poeziju. Odmerio sam te od glave do pete i zaključio da lažeš kao pas. Šetali smo tako zbunjeni, tupavi, šašavi. Nismo znali gde smo se zaputili, ali to nikada nije ni bilo bitno. Kada si me zagrlila, mirišući na jesen i prošao putovanje. Mladi ljudi ne umiju da pišu poeziju. Možda sam previše mlad da znam bolje, ali nisam ti poverao. Gledali smo se tako, razočarani, besni, osvađani. Nismo znali šta će biti sa nama, samo da neće biti lepo i jednostavno. Pre nego što si zalupila vrata i otišla, procedila si mi: srećni ljudi ne umiju da pišu poeziju. Prvi put od kada pričamo, pomislio sam da si možda u pravu. Mladi ljudi ne umeju da pišu poeziju, mladi ljudi umeju da pišu poeziju, nesrećni ljudi ne znaju, znaju, srećni makar znaju, šta god. A sada Miodrag Stošić, izvoli, pesnik, stand-up komičar, dolazi delimično nadrkan, možda će se nasmijati kad izađe na scenu. Ili će se skroz. Na. Dobroveče, evo, za razliku od prethodnika koji je tako mlad, ja ću jednu pesmu za nas koji imamo 33 plus godina, neću reći koliko. 33 plus 10, da. Pesma je jako mračna, depresivna i zove se Mora da umre Peter Pan. Mora da umre Peter Pan i svi mi njemu slični, obučeni u njegovu senu. Tačno je, uspjeli smo, pobedili smo vreme i dalje subotom idemo na reku, mi, društvo živih besnika, dok ranjeno sunce nad nama krvari puding od maline i vanile. Putujemo tramvajima sa kojih visimo u letu, radimo samo onda kada moramo i crtamo brkove svom šefu, zato što baš takve ima kapetan Kuk. Mamu i tatu zovemo brate, a svoji smo deci najbolji prijatelji i na svakom njihovom rođendanu budemo uvek onaj bezobrazni klovn. Večna smo deca, da, ali to ipak, verujte mi, nije dobro. Mora da umre Peter Pan, ona je u nama. Ako deca ovoga sveta porastu i zateknu nas ovakve, bit će im mnogo teže. Shvatit će jednoga dana da idemo na reku zato što nemamo para za more, da visimo sa tramvaja zato što nemamo svoja kola, na svom poslu smo anarhisti zato što tamo nismo ni primljeni za stalno. Pred svojom decom se smijemo samo da ne bismo plakali. Takav svet deca mogu podneti samo ako njime vladaju starci. Ako imaju koga da okrive, da ga napadaju svojom mladošću koja vri. Ali ako tim svetom vlada Peter Pan, a u njemu je sve ipak loše, onda naša deca jednoga dana neće ni pokušati da polete, jer znaće da ovaj svet u kojem deca nisu pobedila. E zato mora da umre Peter Pan, zato pustimo brkove, obucimo siva odela, nađemo pravi posao i provedimo subotu kod kuće, budimo namčevi kada padne kiša, svađajmo se sa televizorom, obucimo na sebe odelo krivca zbog koga je svet ovako,
da bi našoj deci poklonili najvažniji poklon na svijetu, nadu. U ranu zoru, već vidim, vrište nam senke. To ih kasapi kapetan kuka, on ima naše oči, taj u ogledalu sada smo mi, ali to nije važno. Pobjedit će ga naša deca, ona su sada novi Peter Pan, bar neko vreme. Ubili su Petra Pana, zvončica je isekla vene, a Kuka je postao poslanik u Skupštini Srbije. Idemo dalje, došla je i Sandra Živko, pa eto da kažemo, Sandra došla si, pozvaćemo te kasnije. Dobro. A sada će da nastupi Tamara Naumović, koju sam rekao, tvoj najveći organ je mozak. Izvoli Tamara. Malo kontekst iza toga, treba do kraja godine doktorina, pa to je napomena. Ne znam da li ste imali nekad onaj osjećaj da kada ustane to što se sanjilo se samo desilo juče, toliko je zapravo bilo realno. E pa, ovo je pesma o tome. Sanjala sam da si umro, u ranu zoru sam te oplakala. Jedna vrana i ja rano izjutra, na smenu ispuštamo dušu, ona gačući, ja plačući. Jastukom gušim urlike, sve dok me duga ponova ne uspala. Sanjala sam da te nema. Omamljena sparinom i suzama nisam ni primetila kada mi se san zalepio za ivice kapaka, pa me žuljao do popodneva. Dok je srce zavijalo prazno u grudima, kroz levu pretkomoru promaja, kroz desnu jeca i koštucavica. Jesam li bila kukavica? Plakala sam kad si umro. Plakala sam kad sam ti po kopčegu zemlju rasula češnjeva da opet raspem kosu po tvojome jastuku. Sumrnu te misli, ne zameri sad kad nisi tu, nisam pri zdravoj pameti. Jesam li bila kukavica? Jesu li sva opravdanja koje sam sebi dala bili dovoljno dobri izgovori da se onomad okrenem bez reči? I svako šta ako me tišti, od sebe se ne mogu skriti iza tvojih zatvorenih vrata. Plakala sam kad si umro. Plakala je ova rana koju dubimo već godinama, će napokon početi da zarasta. Napokon ću moći da je izložim na vetrometini uz sve ostale rane zarasle ožiljke bez znakova upozorenja, pažljivo. Rana na putu upoznavanja. Pažljivo. Operacija otvorenog srca. Plakala sam kad si umro. I kroz osmeh strepela kad se taj san od mene ocepio u sred popodneva kočicom prilepljen uz šoferku. Živ si! Izdah mi se otima iz grudi, ne znam je li od očajanja ili olakšanja, jer s tobom živim je živa i ova rana, živa čežnja, živa sreća da ćemo se opet sresti, živa nesreća da ćemo za istim stolom opet jesti krv s grušama uvijenu korama najfinije iluzije. Možda Bosanci imaju naziv za ovaj burek u kom je sigurno mog mesa i tvoje soli. Plakala sam kad si u tom snu umro. Sad plačem jer me budnu, sahranjuješ kad mi kažeš nedostaješ, ne mogu više da se rastavljam i sastavljam od realnosti na pragu tvojih ulaznih vrata. Čekaj me tu. Umilno joj šapućem dok osluškujem tvoje korake, želje da nestanem i sakrijem se od sveta iza tvojih zatvorenih vrata. Ovo podvojena moja ličnost živi samo u tom vakumu. Samo tu mi je jasno što ti pripadam, samo tu mi je jasno što ti se dajem, samo tu mi je jasno dok ne dođem do tvojih ulaznih vrata, bosa po bačićima iluzije razbijene u našem oproštenom zagrljaju na koji su tabane već odavno navikli, koje nosim sa sobom u patikama, da ne zaboravim. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Želimo ti da što pre doktoriraš.
I onda samo da prozivaš te muškarce koji su hejteri, ali kad budeš doktorka. Idemo dalje. A sada će nastupi Pavle Lazić, naš stari drugar, pesnik. Ne, ja sam metalostrugar. Jeste, ti si metalostrugar koji piše poeziju. Nešto smo se svađali kako šalješ prijeve, pa se početi šalješ kako treba. Pa smo posle pričali razne filozofske teme, svašta smo ti ja nešto razgovarali. Izvoli, mikrofon je tvoj. Nosio ih vetar u svemir. Zimogrožio sam u sedletnjeg dana. Pokušavam da sastavim ivice svesnog uma u jedinstvo racija, bez ljubavi, bez mašte, bez vizije, bez iluzija. Treperi svet oko mene, moje pustinje stvaraju obmane silom i snagom bola. Tope polarne kape, mute mi pogled. Bez ljubavi, bez mašte, bez vizija, bez iluzija. Ostavim svesnost u svestu, bez snova, zvaničnu verziju istinitih laži, uvijem u obladu potekljivih sela. Ne, ne mogu te jedan. Bez ljubavi, bez mašte, bez vizije, bez iluzija. Ovo sam što jesam, i dok na mene ne dođe red, da spavam među suncokretima. Bez ljubavi, bez mašte, bez vizije, bez iluzija. Hvala, Pavle, ovo je baš bilo onako emotivno, toplo, meni se jako dopalo. A sada će nastupi Sandra Živko, ovo je sad tvoj trenutak, mikrofon tvoj. Dete, piskarak stalno na salvete. Čuj, počuj i pogledaj svete, sada bih u javne poete. To vam dođe kao javni WC, može ko hoće i kad mu se hoće, samo da ima gde, mada bi bilo dobro da ima i s čim. Uglavnom da se vratim na rimu, ohrabrih se i prepoznam dobru rimu, da iz svoje izađe duše, da se neke barijere suše. Reći ćete ne tupi, svako može reći da lupi, sve već rečeno, poznato, sve tone, sve dugo moje. Baš zato, dragi moji, meni se baš ovdje stoji, iznad i ispod smisla, umetnost disati ideje i sumisla. Džaba se buditi, džaba disati, ako ne mogu srcem pisati, igrati na svom i tuđem terenu, roditi se i umreti mirno. Osluškujem druge, a i sebe, pogrešnog nema, tačnost koje, smisao tražeć, gde god stigli, iz mulja ovog smo se izdigli. Kao da me neko probudio iz sna, pa se lagano pridižem sa dna, zaigravam smem, lajem i njačem. Mnogo bi bilo lepo da uđem i sad da zaključem. Hvala. Znači, onako rimovano slatko, a nije ni kratko. A sada će nastupi, znači, devojka koja je po meni umetnica, ima jako puno talenta za crtanje. Pokazivala mi je neke crteže, to redovno pratim na Instagramu. Isidora Jevtić. Poslednju 15-minutnu pauzu. Dok ti glancaš prozor, zavarit ću ti lim pred očima. Najzad, konačno, kao neprijatno iznenađenje, zamašćeni garo zurio sam u tvoje tregerice, masnu kosu i blatnjeve čizme. Tako je pre, ja sam peder, Miloše! Pocepat ću ti majicu na venčanju, duboko će se kajati tvoja majka koja me pustila u tu prokletu kuću. Proći će i to vreme dugih piša, a ja znam da nije bilo ništa. Obećano mi je sve. Nova uniforma i vez na jastužnici, oprana posteljina koja miriše,
na tvoje košulje. Kaže, pokloni se ne odbijaju. A šta sam ja ako nisam ovde lično doveden od strane Boga? Videćeš, tvoja kova će da se survaju niz liticu. Mali James i Eliza, ma, samo ću ja da ti ostanem na pauzi. Kao vetar koji ti u podrumu duva pravo na leđa. Hvala. Ovo, to oko pedera, svi su mi pederi, i devojke su pederi, i dečaci su pederi, i muškarci su pederi, i žene su pederi, i babi i dede su pederi, i čovjek u grobu je peder, svi su pederi. Ajmo dalje. Živjeli! Tako, ja sam peder, što? Ajmo dalje. Ovo, sada će nastupi... Reci. Hvala, delovalo istinu. A sada će nastupi Nataša Obradović-Spasić, samo da donesem stolicu. Duboke, plave, meke, oči meke, sasvim obične. Svu noć se bojim da doći neće ni ovo veče i da proći će kradom ovim gradom. Ostavit će tragove svoje, o njemu da govore, čak i na spomeniku kalenih dana, misleći da ima dana za nas. I za našu ljubav, koja nekad beše, nekad beše u snu. Samo trenutak. Ok, ovo sam. A sašto je druga si ostavio se? Sad je ok. Dobro, Jovan Popović gde? Izvolim. Izvinjavam se. Ne može da ona. Šalim se. Kod naših klupa za čekanje buseva skučala se nada između električnih čunjeva, diše, drhti i polako tinja, moli note flaute za mirna svitanja. Hvala. Gde nam je Miloš, Miloš Dilkić. Ajde Miloše. Dođi Miloš. Ideš direktno s posla, sad treba da skineš te neki frust poslovi i uđeš u sferu umetnosti. Sredstvo. Ti si moje sredstvo za odmašćivanje. Razni su spremali obroke, nezgrapni hrupali sudovima svojim, prskali vrelim uljem, parili izdisajima svojim, kipelo je i ključalo, izlivalo se i prelivalo, tarilo i varilo. Izgreben nosi naslage svakojakih i niko da započne, niko da se pokrene, pažnju da obrati, da se ponese. Ti si moje sredstvo za odmašćivanje najupornijih, najtvrdokornijih, jedina koja osjeća sjaj ishabanog štednjaka, svesna i namerna da baciš mi istinu u oči, da nagrize sve koprene, rastvori laži i obmane, oslobodi zablude i umišljaja, izgladi sa mnom odnose i oslobodi telo pečovbarstva.
Unosiš u mene čisto gorivo, žar u meni održavaš, toplinu po prvi put osjećam, suštastveno, spreman da je umiljato tebi predajem, spreman da se i sam sobom već jednom ogrejem. Okej, okay. Dopada mi se što toliko ima različite poezije ovde, znači svi pišu drugačije i to je super, to je baš bogatstvo ovog događaja, što dolaze ljudi koji potpuno imaju različite poetike. I to će sada dokaže i Mirko Jekić. Pošto njegova poetika, njega čujete, to je baš onako specifično. Izvoli Mirko, evo, baš sam te nahvalio sad. Na hladnoći se i ljubavna tela skute. Ma kakvi boni glaj, kriminalni bomboni, ja bi zbog tebe i dušu prodao sopel. Draga Mašin i Aleksandar Obrenović, pa i da si 12 godina od mene starija, ma i da sam za Lazu, a ti da si moja dela salute, Marija. Napoleon i Josefina, naša ljubav je na gaznija mina. Kassandra, Ignacije, Sergej i Lacio, Šah, Jahal i Mumtaz Mahal, šta ko radio Taj Mahala, šta jedan bebi ti sagradio? Mada si Verona i Šekspir smuvaju u moru vina, Romeo bih bio, a ti moja Julija, Augustina, Decembarina, da sam Lancelot Sila, ubio bih Artura, moja bi Ginevra bila. Odisej i Penelopa, 12 godina žara, sprem nas bi samo priča sa trafika bila 3 za 100 dinara. Paris i Helena, Troje. Da sam Antonije, bila bi Kleopatra moja. Scarlett O'Hara i Red Butler, sutra je novi dan. Činimo da Aurora i Filip nisu samo dečija bajka pred san. Elizabeth Taylor i Richard Burton, Frida Kahlo i Diego Rivera, Sergej Jesenin, Isidora Duncan, John Lennon i Yoko Ono, Yoko Ono. Naša ljubav je od svih ljubavi kroz istoriju jača, hvala Bogu. Ali da palim kola večeras u 22 časa na ovih minus 9 stepeni, da bih te dovezao sa posla kući, stvarno. Pa iskreno, sve je to ok, romantika, ljubavi to, ali brate, da se smrzavaš i smaraš sada da pališ ovdje. A nije baš prigodno. A gde nam je Miša Krunić? Izvoli Mišo. Zdravo ljudi, gde ste? Ja ću malo da promenim senzibilitet. Pesma za nas matorce koji znamo šta znači ispratiti dete iz kuće. Ptica. Moja ptica je jutros odletela. Gonjena željom za letom, jednostavno je rekla odoh. Pokazala pasoš, ušla u drugu, mnogo veću metalnu pticu koju gone fosilna goriva i odletela. Ako deci dajemo ono najbolje od sebe, šta nam ostaje kada ona odu? Samoća, bojim se, i nejasna pomisao o radosti davanja kao slaba uteha. Jasnih sam sapleo. Dobre. Ali živ. Oprošte nam je zato što je bludeo na stihovima. Sada ovako, treba da nastupi Dejan Novčić. Nešto sam ga zezo za prezime pa se ono ljutio, ali to je jedno staro prezime, Novčić priznajem, posle sam istraživao. Ja imam jedan zadatak da snimim njegov nastup. Tvoje pesme će biti malo duže, tako? Tako da svi pažljivo slušajte, ja ću pažljivo da snimam. Nemoj da kreneš da recituješ dok ja ne aktiviram kameru. Izvoli.
Kooperacija. Da, i rekao si bila pokrat. Naravno. Sad možeš da kreš. Ova pesma se nekada, mislim, originalno se zvala Od kada si otišla, ali mi je taj naslov zazvučao neko kako neki narodni hit, pa se sad zove Sadašnjost je samo buduća prošlost. Ali taj stari naslov vam je rekao o čemu se radi. Znači, sadašnjost je samo buduća prošlost. Hladim se polako, stepen po stepen, zemlja mi prekriva lice. Pepeo se taloži, sloj preko sloja, u ustima ukus prašine. Soba je tiha, scena je prazna, orijentalni mirisi i moćni začini izvetrali su, ljubav više ne stanuje ovde. U malom avangardnom antiteatru na kraju grada monodrama počinje. Rasvete nema, glasova nema, muzike nema, glumaca nema, a sve je tu. Samo je promenilo oblik i talasnu dužinu. Hodam kroz ulice, ali ne osjećam poglede jer ih i nema, kao što nema ni mene. Devojke čekaju svoje prinčeve na belim konjima i oni dolaze. Svi su na belom, svi su na horsu. Burke Cavaliers are prancing through the dreams of the geese while riffraff ride them in substantiality. Koristim gradske saobraćaje. Slušam bendove koje nisam slušao pre nego što sam upoznao tebe. Odlazim na koncerte, performanse, probe, premijere, reprize, izložbe. Uvijek sam sam, čak i kada sam sa nekim. Posmatram parove diskretno da ne primete, proučavam njihove aure, njihovu harizmatičnost, pokušavam da odgonetim tajnu njihove ezoterijske veštine. Još uvek sričem slova, postajem sve nesigurniji u hodu, padam u očajanje i ispoljavam agresivnost. Osjećam kako pritisak raste, polako se pretvaram u gazirano piće u neotvorenoj konzervi. Potrebno mi je nešto, da me pokrene, da me okrene, da me pogne, da zaboravim i nikada da se ne setim kako sam očajno tužen. Iza mojih leđa hiljade dana, hiljade zaplete, hiljade pokušaja na raskršćima, na trgovima, hiljade telefonskih brojeva zgužvanih i bačenih nakon prvog poziva, hiljade reči nikad izgovorenih, hiljade emocija u sebi ugušenih. Čekanje i nedolaženja, hlađenje i odustajanja, bespotrebne treme, prevelika očekivanja, izlivi strasti, napadi nežnosti, erotske enigme, seksualne lavirinti, žičane ograde pod visokim naponom, suprotnih svetova i suprotnih polova. Iluzije groznice, uzbuđenja, reuzbuđenja, iskre na asfaltu, požar u očima, otporne devojke u koži od azbesta. Neće dozvoliti da požar zahvati komore za kriogenizaciju u kojima čuvaju sva tela. Sve treba sasjeći dok je u kolevci. Sve treba zgaziti, sve treba razbiti. Nikakvi dodiri, nikakvi susreti, nikakve zabave, nikakve nežnosti, nikakve razlozi, nikakvi povodi, nikakav neon u njihovoj postelji. Nema dijaloga, nema popuštanja, nema znatiželje, nema prepuštanja. Nema putovanja ka novim dimenzijama. Opasnost je sprečena da nečije disanje zameni tišinu mog postojanja, da nečije ruke hladne i male zagrejem dahom, da im otkrijem planine detalje ispod okeana trivialnosti, da ih naučim da lete iznad ove doline mržnje i pohlepe, smejući se u lice lažnim autoritetima, pevajući neku od mojih pesama, koristeći stihove umesto sedativa, da ih probudim iz nametnutog sna, stvorenog šminkom, dobrim osvetljenjem i meko crtajućim filterima, da ih iščupam iz kanđe kozmetičkih industrijalaca, dizajnera duša, modnih goniča, marketiških vazala, televizijskih hipnotizera, tehnoloških robovlasnika, zloćutnih medijskih klovnova. Sve je to samo plod moje neistrpne mašte. Ničega nema, niti će biti. Prošlo je vreme čarobnih reči. Neka sve prođe ako već mora, neka otplovi ka novim obalama. Ne treba očajavati, prizivati slučajne uspehe u moru tišine. Treba to prihvatiti i mirno čekati. Sadašnjost je samo buduća prošlost.
Znam da sam nekada davno imao snage, imao volje, bio sam spreman da ponovo pokušam. Sećam se svega, živih toplih boja, mekih usana na mojim grudima, mirisa lipe, mirisa žene, mirisa strasti, mirisa znoja. Još uvek osjećam gola i vlažna tela kako se spajaju kao na pokretnoj traci, kao na montažnom stolu. Osjećam jezik u ušnoj školjki i morske talase u spavaćoj sobi. Sve to flashback, ničega nema, niti će biti. To je samo eho prljavih tonova u molskim skalama, dubokih gudača u molskoj duši. Kiša se sprema da sve to opere, prikrada se i tutnji kao timpani u rekvijemu. Neka me opere, neka mi istopi sve želje i potrebe. Neka me nosi, ovde ne pripadam. Pogrešno vreme, pogrešni potezi, pogrešni ljudi na pogrešnim mestima. Kroz guste slojeve dima i gareže vidi se vatromet. Kašljem i gušim se, krećem ka izlazu iz bastiona hipermaterializma i antierotike. Potrebno mi je samo miligram čistog vazduha. S ukusom otrova na hladnim usnama zauzvek napuštam kobre iz večerke. Okrenut sam leđima, ali osjećam neonska bajka gasi se, zgažene leptiri plove u slivniku, papirne zmajeve su pocepali, ledene kraljice ponovo vladaju. Dežurno strašilo dalo je otkaz, zlokobne ptice su odnele boje. Poslednji kadrovi poslednjeg filma sa poslednjim ljubavnim scenama ikada snimljenim ne liče ni na šta bez srebrne svetlosti. Tamo je jedino što preostaje. Devojke mutanti iz naše galaksije opet su prodale mesec na licitaciji. Dobro, nije predobično, 5 minuta i nešto. Tako da, sasvim je okej. Okay. Kraću bojanske razlike. Idemo dalje. Umeđu vremenu nam je stigao Miloš Marjanović. Zdravo, Miloše. Kao? Hoćeš sada nastupiš ili kasnije? Hajde, malo iskuliraj, pa ću posle, da. Ko nam je sad na redu? Ko nam je sad na redu? Da, sad nam je na redu Stevan Vlaović. Gde nam je Stevan? Izvolite. Zaborav. Prestao sam da mislim na tebe. Samo me ponekad pakulja seti. Na noći kad sam te imao pored sebe, kad je duša znala da poleti. Ne pamtim više boj tvojeg glasa, ne sećam se januarske kiše, svud oko mene dobro poznata masa, ali u toj guži tebe nema više. Zaboravio sam i osmeh za koji sam nekad disao, naše parkove zaboravljam njih i poslednju pesmu što sam ti pisao. Zagrljaj ka zaboravu kreći i sa njim će jedna hladna zima, samo nikad u zaborav neće zvezde u tvojim očima. Hvala. Hvala lijepa. A sada će nastupi, pa ko? Sada će nastupi Milan Neđić. Znači ne narodni izdajnik Milan Neđić, nego Milan Neđić. Hvala vi. Dobro večer. Šta je s tobom? Pokušavam reći kako je to krug. Kako se slike miješaju, kako je vadljivo, ne razumijem te. Napadam čvrste bedeme i malo mi se otmu osjećanja i pitanja počinju da lepte u vazduhu. Šta je s tobom? Figura kristalno jasna bilo im je pogledom i pitam se otkud toliko nejasnih misli u našoj okolini. Kako možeš tako, sram te bilo u tvojim godinama. I onda opet na kraju kažem sve, i dobro, i loše, i spreman sam na poraz. Ne razumem te, ne razumem ja tebe, pa šta? Hvala. To sam ja ukapirao, niko ništa ne razume, niko nikoga ne razume,
Ja tebe ne razumem, ti mene, žena muža, muž ženu, dete roditelje, roditelji decu, taksista ovde što ga vozi, ovaj ne razume taksistu da priča. Niko ništa ne razume, ali svi se lepo slažemo. Dobro. Ajmo dalje, Goran Doše. Dobar večer. Sad nešto malo drugačije, pomalo hejterski. Ne volim modernu poeziju. Ne volim modernu poeziju, rasparene reči i redove bez rime. Ne volim tu pretencioznu aluziju, obučenu u otrcane kostime. Ne volim slova bez reda i smisla, zbijena na gomilu i nagurana u džak, bez vazduha, od znoja pokisla. Ne volim njihovu blizinu čak. Čemu ta poezija zbrke? Sva je satkana od imaginarnih simbola. Čemu te rečenice krtke? Koga bi ona da može ubola? Zovu to slobodni stih, gospodo i dame, ali to je samo još jedna haosna doza. Ako griješim, prokletstvo na me, ali to je samo iskasatelja proza. Ne volim modernu poeziju, jer nema sve što može da ima. Od stihova pravi iluziju, ali gde je tu gospodo Rima? Hvala. Čovjek potpuno ima pravo na ovo što sad govori. Ja imam neku teoriju, ali to je samo moja teorija, da je poezija mrtva. Tako je poezija umrla, poezija je mrtva i sad nje leš smrdi. Raspada se i sad je nam malo neprijatno. Šta mi sad da radimo, čovječe? Pogledaš tamo ono leš, smrdi, raspada se noge, ruke, sve otišlo u Božju mater, da izvinješ. I sad šta ćemo? Mi sad tu kao nešto pišemo, pravimo se da je poezija živa, a zapravo ono što pišemo je nešto što dolazi posle poezije. Zato postaje jako interesantno i zanimljivo. Taj trenutak posle poezije. Ta post poezija je nešto što mene interesuje i zanima, zato pravim ove događaje. Poezija je mrtva, živela poezija. Idemo dalje. Sledeći nastup je Nikola Rančić. Mladost, jedino znano doba, svo u izgradnji puno ograda. Zahvalan za doživljaje, bez uzdaha za propuštenje. Čemu poučava mladost? Zavoleti sve te nelagode. Koliko emocionalnih tuševa treba da postanem alarmu džentlmen. Izgleda delo privodi kraju. Vrlo malo joj treba da svučem njene blokade. Hvala. Za mene je to predivno kad se izgubi ta granica između poezije i proze, pa poezija bude proza, proza bude poezija, pa u proze pronađete nešto što je poetsko, pesničko. Tako da to mešanje stilova, žanrova, po meni je samo jedan kvalitet više. Tu se neću složiti s tom. Bitno je da smo neistomišljenici i da se poštujemo. Jeste. Idemo dalje. A sada će je sad mi je lakše na duši. Rekao sam šta sam imao. A sada će nastupe dve nove pesnikinje, koje ja mislim nastupaju verovatno prvi put na poezijinu, ispravite me ako grešim. Dušica Bodulović, prva pet, drugi put. Izvini, malo sam sedio. Znači, drugi put nastup. Planina, zoveš mi ime, tražeći star u mene, telom prolazi jeza, napred, vere izgubljene. Naprežeš uši, tražeći slamku za spas. Ćuti, čujem kako odrhtava glas. Zar veruješ da ja neću s tobom dobiti nove sede? Zar još sumnjaš da će mene novo nešto da pojede? Ograđenu reč, stavljenu na lanac, neću da ti dam. Proklinjem te da u čistoj misli ti ostariš sam. Zato kukaj na sav glas, pomoć zovi. Svaki jauk, odgovor je srca tvog. Jer je ova suza starih reči, lavina je vrela. Evo, osta jadna skamenjena, stoji kao dokaz da postoji obraz moj. Hvala.
pesme Pala na pamet. Između pesnikinje koja je nastupila drugi put na Poezilu i pesnikinje koja će tek da nastupi na Poezilu, nastupit će pesnik koji je nastupio više puta na Poezilu i učestvovao u našim radionicama, a zove se Miloš Marjanović. Izvoli Miloš. Dobro večer. Gledajući ovaj naš lep grad, ovaj, vidim neke iskupine i počeo sam da gledam TV Dnevnik. A nadam se da će naš vođa da pronađe troju. A u stvari od svega će ostati da deca rođena 45. i deca rođena 2022. i 23. imaće iste prve impresije, a to su ruševine. Inspirisan time napisao sam pesmu koja se zove Biograd. Arheološka nalazišta bižuterije, ruševine iz rata koji se nije dogodio, armature u izlozima, Venecija u predgrađima, aleja kladionica, bulevari bankomata, korov u parkovima, ubuđala sreća u tramvajskim depojima, koloseci pobeglih vozova, proseci pred neprijateljskim ambasadama, pupoljci u konvojima na putevima opstanka, ovde je nekada bio dobar i lep grad. Hvala. Ne brini, sam vladaću mikrofon. Ovako, pa. Evo, sad je okej. Dobro. I za kraj prvog kruga, sad ću izgovoriti prezime kako treba, nastupit će pesnikinja po prvi put na Poezilu, Ivana Karamarković. Karajanković. Kako, Kara? Karajanković. Karajanković, izvini, Ivana, ovo izvoli. I svanuće, mesečina i milovanje tmine, šamaranje vetra i lomljenje peska na još sitnije zrna, zagrljaj cunamija i zemljotres koji je sagradio novu zgradu za obrušena kamena srca. Korozija oklopa na tvojim grudima, erozija stene mog smisla življenja. Voda pamti i kamen pamti. Nagovorit ću i zrak sunca da zapamti zenicu tvoga oka. Kada zaboravim dodir tvog glasa, dodir tvog pogleda, dodir tvog dodir. Kada se duša dotaku i slome sobstvena stakla. Nikola Rančić. Ne očekujete ovim redom da vas pozivamo. Otac vremena. Ničega nema. Uvek isti početak. Sam u strogom sporom vremenu. Samo da se prisetim svojih reči i sna i podignem ponovu inspiraciju ponovo. Hoću da prevaziđem odlaganja. Uskačem u sledeću polinu života. Hvala. Goran došao. Otišao, dobro, ali zabrzeo ovu modernu poeziju. Druga zona. Druga zona. Dobro, Milan Neđić. Ajmo! U iščekivanju. Zujanje i bjelina, čekam. Dođe pa ode, grlo suvo, oči umorne, nema nade. Da mi je bar da oglođem sljepočnice dok se ne pojavi i ugasi žeđ. Laž, neće ni doći, to je samo priča. Nemam kud, rano je za bilo šta, čekat ću.
samoća. Šta li radi, s kim li je? Sreća, škripa vrata. Gdje si do sad? Tu okolo. Hvala. Stevo Lalović. Ode mi kolega koji vole rimu. A ja uglavnom pišem rimu, imam nešto slobno od stiha, ali nisam pripremio za što da sam podavio. Opet rima. Jezero snova. Svetli jezero nekadašnjih snova, planine polako prekriva led, od suze ledi planina ova, uz jecaj glasa i pogled bled, svetli jezero nekadašnjih snova. Nadiru u prošlosti čemer i med, uzburkan vetar pritiska pluća, zašto jednom postadok sed, zar je došlo vreme uvenuća, nadiru u prošlosti čemer i med. Zamišljen, umoran, pijan i sam, još uvek rado setim se nje, mladost je prošla odavno, znam, da mi se vrati, dao bih sve. Zamišljen, umoran, pijan i sam, uzalud sanjam nestvarne sne, najavi mi nema njenog lika, samo u snu naše duše dve, na krilima večnog pobednika, uzalud sanjam nestvarne sne. Nestaju mi snovi sa vidika, kroz maglu često naslutim sve, kao munja sevne jedna slika koju sam zaboravio pre. Nestaju mi snovi sa vidika, svaki san je bio samo tren, svako jutro na nju mi miriše, ja osjećam da sam bio njen, kao ja i ona negde diše, svaki san je bio samo tren. Hvala. Marko Milović, izvoli. Ja sam protiv. Ja sam buntovnik. Najveći pobunjenik među pobunjenicima. Ja se više bunim i od mog drugara, Vincenta Van Gogha, tako mi Bog. Ja sam i tamo i tu, jer nemam gde. Ja sam i ovde i onde, da izvrgnem rubu sve. Ja sam i svugde i nigde, tuđ, ničiji, izgubljen. Niko mi nije kriv za sve, ali za svet su mi krivi svi. Tako mi Rada Drajinca i Modesta Musorgskog, ni u paklo me ne prima Bog. Mene bi možda mogla da spasi i otme iz krva u mraka samo neka nova Nojeva barka. Tako mi Milojević Marka, ja nisam čovek, već samo barka. Kako mi Modesti Blaze, Dilan Dora. Idemo dalje. I kapetan Mikija, i ovoga Zagora Teneja, i ovog velikog Bleka, i ja volim stripove, što vam kažem, nekako, poezija, stripovi. Alan Ford, Alan Ford. Alan Ford, naravno, sve tu na neki način. Jedna stvar vuče drugu. A sada će nastupiti Miša Krunić. Evo baš ja. Jedna duboko lična pesma, zove se Zahvalnost. Pretpostavimo da tog zimskog popodneva pesnica mog oca nije razbila staklo na kuhinskim vratima u kući njegove majke, a moje bake. Pretpostavimo da ga posle toga baka nije klela tiho, bez suza. Pretpostavimo da mi se u sećanje nije urezao izraz da Bog da ti majka sutra mrtve oči poljubila. Pretpostavimo da nisam imao 9 godina i da nisam bio prestravljen, pretpostavimo, samo pretpostavimo. U tom pretpostavljenom svetu, ja bih verovatno bio veći muškarac.
Verovatno bih sa prvom devojkom spavao sa 16 ili 17, a ne sa 22 godine. Verovatno bih više bio u gradu sa društvom, u manje kući sa Heseom i njemu sličnima. Verovatno bih od bake ukrao njen moped marke Tomos, pa se negde slupao i kući se u modricama vratio. Život bih više živeo, a manje o njemu razmišljao. Ali, zanimljivo, tog pretpostavljenog mene ne mogu da zamislim posle mladosti. Ne mogu da ga zamislim kako polaže ispite. Ne mogu da ga zamislim na prvom razgovoru za posao. Ne vidim ga kako pozajmljuje prsten za venčanje, niti ga vidim na porođajima njegove žene. Jednostavno, imam utisak da bi taj pretpostavljeni ja umro mlad. Možda od sobstvene ruke, možda od smrskanja gomile lima, možda od neke opake bolesti. Ne znam od čega, ali zaista mislim da bi umro mlad. No, ta pesnica je te davne godine ipak probila staklo na kuhinskim vratima u kući moje bake. A ja, iako mali i prestravljen, ipak nekako pretekao. Kako tada, tako i nekoliko puta docnije. I ne samo, da pretekao, nego imam i čime da se pohvalim. Da se pohvalim i Bogu da zahvalim. Mirko Jekić. Jer sam celo proveo voleći jednu Sanju, a tebe volim mnogo, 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 više od ne jedne, nego 10 Sanja. Ako kad smo već kod Sanja, sanjam te svaku noć kao da naručim, pa mi pre nego ti kažem da sam te sanjao, ujutro odmah pitaš kako. Lako li si nalako, arara. Kada se duriš, to radiš iz gedula. Pa stvoriš novi akord S-dur i onda sve iz njega počneš i traješ, pa iz njega i završiš. I najlepše prevrćeš očima od svih osoba koje prevrću očima, a i od onih koje ne prevrću. To jest, lepše prevrćeš očima od svega što rade oni što prevrću očima, a i od svega što rade oni što ne prevrću. Ma ti lepše prevrćeš očima od svega što je iko ikada radio na ovom svetu, a i ostalo sve to. Ti koristiš štipaljku,
da bi tuš nad kadom sve vreme bio uključen. Mali, beli peškir da se oko kade ne isprskaju pločice i onu cev od radijatora iza vrata da u nju obesiš ne radnika SBB-a koji ti na vrata zazvoni ili nekog slučajnog prolaznika koji ti pokuca, već veš. Ti nikad ne zaključavaš kada trebam kod tebe doći jer ti preprečiš vrata ustama svaki put kada od tebe odlazim i misliš usne ili smrt. A ja uvek prvo biram usne, a onda smrt u kojoj od tebe odem da bi se opet vratio, ako već sledeći tren zaboraviš i šta si pitala i šta sam ja odgovorio. Dok me ljubiš, sve zaboraviš, sve osim poljubaca. Njih jako dobro pamtiš i ba svaki redeš u albumu svojih sećanja, da ih imaš i za kasnije, kažeš. Ti uzmeš belu vezicu za vezivanje električnog materijala i njom vežeš svoju kosu u reku, kad nemaš traku za kosu. Još i vrh koji kao antena štrči iz tvoje glave ne odsečeš makazan, pa hvataš sve moje stanice i ako te neko opomene, govoriš mu šta je? Tako da te više niko ništa i ne pita. Osim mene koji jedini znam da ne misliš ozbiljno kada vozač u autobus između stanice kaže ti stane i odmah otvori vrata da ne bi pobila njega i sve putnike, mislim, tog autobusa, ne sve putnike uopšte, mada možda misliš i uopšte, mislim, ja samo nagađam da ih nećeš pobiti. E! A te moje stanice hvataš kao kuca, mica koja leži i drema, pa tek kad čuje nešto što je interesuje, podigne glavu i načuri uši. Ti se toliko lako maziš dok crkućeš pričajući sa mnom, a opet toliko te zaobilaze mnogi da ih ne bi pobila kao vozača autobusa i sve njegove putnike ili bar polovinu putnika. Kod tebe je sve uzmi ili ostavi, u stvari samo uzmi, jer ko bi tebe ostavio nakon te bar jednom uzme? Ko bre, da bre. Ma kod mene su dubine toliko teške i višebojne da si ti vuk koji uhvati asku i... Ne znam šta tada si napustio. Nikad nisi na dijeti, ali ti je život u kalorijama. Čak i kada trebaš do WC-a računaš koliko ćeš na tom putovanju istrošiti. Ti retko dobro kuvaš. Više retko nego dobro, jer kada kuvaš to bude za tri bataljona, ko će paliti kombaj za samo jednu slamu? 8 dana pomenuti bataljon jede dok žive u kukini stenje i rock'n'roll kamenje, a zamotrivač se oznoji iz polja i iznutra. Šiške su nešto na što trošiš najviše vremena dnevno. Tako da kad jave kišu ti odmah uzmeš godišnji odmor u svoje vreme. Sviđanje se vratilo opet u grad, konačno. E! A kada kažem da mi se sviđa, to nije, da mi se sviđa što nije obično sviđanje. Ako je obična verzija 1.0, ova tvoja, to jest moja, to jest naša, šta si ti ili vi? Ovo što se instalira u meni s tobom je upgrade 15.04.1973 verzija beta. A kada mi nedostaješ, to bude kao kada pečenom prasetu hrskava kožica pali. Kao lani što nedostaju jastučići punjeni čokoladom za doručak Marku. Kao tvojim šiškama što nedostaje za kosu dobar na akciji koji pegla pen. Kao tvoje nervozi što nedostaje jedan ja, da dostigneš zemlju. Ti ne gledaš po ceo dan tebe, ali tebe po ceo dan gleda tebe i nije mi jasno zašto baš ovom rečenicom završavam pesmi o tebi koju volim. A SBB baš i ne volim. I nije fair dati pesmu o tebi naslov štiparka, jer si ti moj flaster. E! Tako ti je to bilo. Sunshine.
morning sunshine, you know how sad it makes me to see you unhappy. So smile, spread sunshine all around. A sada će nastupi Jovan Popović. Izvoli, Jovan. Terasa. Cvetaće mango, jer njena nežnost pleše tango. Njene ruke miluju blago, u njenom zagrljaju sve postane drago. Hvala. Hvala. A sada Nataša Obradović-Spasić. Pored podatka provete. Plahovit puls poskakuje pa posustaje. Punim pluća, panika prestaje. Pleteni prsluk pomerih, pantalone potežem, prljavim prstima pojas posežem, presavijeni papir prsima privijam, pesmu pisanu pretrnula ponavljam. Poruku posljednju po pamćenju prebijam. Pogrešno predstavljena problem praviće. Pažljivo prilagođavam, pitanje prosto postavljam. Prostorom pogled puštam prkosno. Poverljivo pratim pravac pameti ponosno. Okej, samo stan stoji. Isidora Jevtić. Smo se dotakli malo teme i stripova i rime i od toga da li se treba mešati poezija i proza. Ja imam jedan predložak za vas. Želim da vam pročitam jednu pesmu ili tekst, što budete izabrali, koju sam u mojoj glavi napisala pre 3 godine, ali zapravo je pre 5 godina. Pa sad izaberite da li više volite stripove ili više volite rimu. Stripove ili rimu. Čujem više stripove, ne znam da li sam upravo, ali tako sam čula. Ova se zove Čitam stripove. Stripove u rimu. Ovo se ne rimuje, tako da ovo je više između proze i poezije. Skidao sam mrđu sa kola i razmišljao o bivšoj ljubavi. Bila je pričljiva najviše sa mnom. Kupovala je pomadice i volala je bube. Leptirovi su i bili omiljena stvar. Maštala je o Batmanima i Supermanima.
Nikada nisam uspeo da budem to za nju. Zato je i otišla. Iza nje su ostale u sada polupraznom stanu njene pomade, leptiri, slike, jedne gaće i skoro sakriven, neviđen očima jedan Dylan Dog. Čitao sam ga svaki dan sa gorčinom i vraćao ga svaki put na isto mesto. Suze su mi lile u polupraznom stanu. On se sakrio zajedno sa njom, a Supermeni i Batmeni se nikad nisu pojavili. Stojao sam tako u stanu dok nisam postao deo njega. Hvala. Bravo, bravo. Ok, a sada će nastupiti Sandra Živko. Izvoli sam. Prošli put, pa neka proste oni koji su već slušali. Jesam li sve to ja? Šta me razlikuje od životinje vođene mirisom krvi? Da li sam samo uplašena ili jaka? Da li se kontrolišem iz plemenite želje ili odlazim iz strašnog mraka? Kad zasviram Baha, preludiram li zaista, vežbujući um i misao, ježim li se ili bežim? Ostaje li ritam ujednačen, zaužmišen, da li plačem? Sam li stvarno iskrena dok pevam himnu? Osećam li do peta pripadnost ili glumim jer tako treba, jer ni Boga, ni pravde ne mogu poneti odavde. Mile voli disko, a i ja ga volim. Mogli bismo Mile i ja zajedno da džuskamo, jer kao da sam na podiumu rođena, u šljokice obučena, šiška natapirana. Pa mi mrkli mrak šapuće da se u crno obučem, šareno svučem, raspustim kosu, uključim gotik metal. Slemujem dok se ne dezintegrišem i onda nanovo počnem da dišem. Pa osvanem na ulicama Kube, igram i grudima i zadnicom, žmurim, a budna. Tam, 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 tam. Salsa merengue bačata, ekstaza me hvata. Pa me spiči demon, do srži me drma, tih par nepročitanih strana, vrtoglavica, neizdržna, tuga i bol. I svaki put isto se desi, prosto mi dođe da se obesim. Ali odem na vlašku svadbu, sve brže i brže kolo igram. I dok svi ne popadaju, ne izlazim. A ta, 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 ta. Udaram petom i otresam sad bez. I padam u nesvest. Lepo je biti onesvešćen. Odmoriš se ko čovek. Da ne kažem ko žena, jer mi se retko odmaramo, naročito od sebe. Jedino da budem neka druga, ma komu mater jebe. Recimo, danas sam turbo folk pevaljka, obučena u kožu sa drikerima, štiklom gazim, golo muško, naravno mišićavo telo, ali čuće se što je tako vrelo. U kadar ulazi vatrogasno vozilo, junak ga zasuče, mislim crevo, i gasi vatru vrlo vešto. Mislim se nešto. Vatrogasac, ti si vatrogasac, a požar bukti u mojoj glavi, ja sam vatra, ti budi led, dovedi mi srce u red, dovedi mi srce u red. I da li sam normalna dok folk pišem, pa kako ponovo da prodišem? Da sam ja životinje ili uzvišeno biće? Dajte neko jače biće. Mogu li ja biti dva u jednom? Promišljam ili umišljam? Znate šta, veštica sam bre. U meni je ritam praiskonski i ja divljam. Pa kontam, mogu sve to ja. Bravo! Hvala sam. Osvežila si onako atmosferu. Podigla si nas. Bez piva si nas podigla. A sad će nastupiti Pavle Lazić. Koga bi teško se voditi. Ovo postiže. Samo da znaš, uživao sam nekoj prošli put. Sad vam možda malo više. Svi mi imamo teške trenutke u životu, kad iskazujemo svoje nezadovoljstvo, bes, želju da nešto promenimo. I negde sa nama, neko je, negde. Ne vidimo ga, ne znamo ga, ali postoji trenutak kad sretneš čoveka i prepoznaš u njemu, vidiš u njemu svog saborca. Ovo je pisano 2015. Za čoveka koji je mnogo mlađi od mene, ali... Čućete.
vojna braća. Njega su nazvali Petar, mene su krstili Pavle, krvavi rat okalio nam srca, užasti pročistili duše. Bojna braća, ni u jednoj bitci zajedno nismo bili, a istim smo ranama krvarili. Nalikujemo ko da smo rođeni, karavi po kosti čađavih duša, isti mrgodan pogled zuba stisnutih stalno. Bojna braća, ni u jednoj bitci zajedno nismo bili, a istim smo ranama krvarili. Sedeli jednom zajedno, u oči se pogledali, pivo smo popili za duše poginulih. Bojna braća, ni u jednoj bitci zajedno nismo bili, a istim smo ranama krvarili. Slušali krobrodog momka, pesmu se odvarao curi. Ponosan i hrabar stajaše sa njom pred veteranima rata i bojema. Bojna braća, ni u jednoj bitci zajedno nismo bili, a istim smo ranama krvarili. Pogledom se mrki razgledi za mladost, hrabrost, budućnost. Nismo se zarud borili, junaci rastu skriveni. Bojna braća, ni u jednoj bitci zajedno nismo bili, a isti smo ranama krvarili. Za mog prijatelja Petra Golušina. Hvala. Tamara Naumović. Izvoli, Tamara. Recikliram jednu za kraj. Nikada nećeš znati šta ću tebi značiti, ceo svoj život ti ćeš mene uvek tražiti, ili neku drugu, kao ja, koja će ti dati povoda da o sebi govoriš u trećem licu, Johnny je životinja. Jedna slika mojih obnaženih butina je bila dovoljna da ti nedostaje mi jutrima. Johnny je tužan, Johnny je sam. Jel Johnny nadimak za juniora? Johnny je ljud! E pa Niki, nisam ti ja majka da te tešim. Pogled na moje obnažene butine ili mladež ispod leve bradavice je privilegija dosadna samo u periodima moje depresije. To su plodovi mog nesamopouzdanja koje rađa sa dolaskom novembarskih kiša. Nabujala rečna korita neizrečenoga prelivaju se i preko mojih butina i stomaka i ljubavnih pojaseva, grudi, preko nezaobilazi ključnih kostiju, prstiju se do palčeva kojima okidam tu savršenu fotografiju. Johnny, nisam ti ja majka, ali ako te ložeti rodbinski odnosi, ja mogu biti i dobra devojčica i zvati te tatica. Izvini, da, ne deluješ da si tog karaktera, ali Johnny, ne budi ljud, uživaj u plodovima mojih nesigurnosti. Reci kako bi me odrao od batina, ko što radio to moj tatica kad sam bila nevaljala. Da, nisi tog karaktera, samo to je moja neizlečena trauma iz detinjstva i kasnije adolescencije, kada muške tendencije usmerene na moje pubertetske obline nisu zagledale saglasnost. Jer to su bilo samo dečačka posla. A tog je posla, Bog me, bilo dosta. Pa je moje ne zvučalo kao da. Jer to tako zvuči u porno filmovima. Nepostojeno ne, ili još bolje. Prelazak ne u da kao neka treća palatalizacija koja se učila na velikim odborima. Johnny, vidiš, kada kažem da nikada nećeš znati, hoću reći da si mogao. Samo nisi čuo ništa nakon opisa mojih mladeža. Bravo! Bravo! Hvala. Imali smo večera sa svojim nastupom. A sada Miodrag Stošić. Nemanja se džabe pronadila. Kasnije ćeš ti, Nemanja. Ja sam za ovaj drugi krug spremio nešto što se zove muška iskrena pesma, ali bih htio da vas pitam. Pa da, to ste da pitam, da li mislite da to postoji? Da li je to uopšte moguće u poeziji? Ja šta? Naravno, ne znam. Leko me misli da postoji, a? Moj profesor filozofije, gospodin Koprivica, ja smo se stalno svađali da li postoji ili ne, i on je tvrdio da tehnički ne postoji, zato što ako imate ovde muškarca, pesnika,
a onda ovde imate ono što on zaista emotivno želi da kaže i iskaže. Između tog prvog i drugog postoji jedna tampon zona. Wow. Svega onoga što bi želeo da kaže, ali ne sme. Da ne bi binge-ovao Stranger Things do 50. sam u svom malom stanu. Tako da se ja rešio večeras da kažem dođavola i da izvadimo taj tampon zajedno, ako ste složni, pa da prospemo pred vas mušku, iskrenu pesmu. Može? Samo će morati da uđemo u karakter tog iskrenog. Ušao sam. Ne! Ne mislim da kuvaš bolje od moje mame. Čaj ti je u redu i kafa takođe, ali posle tvojih svinjskih krmenadli kupio sam kuran. Ne, nisam gledao Ameliju Pulen i neću. Ne pada mi na pamet da te svakoga dana iznova iznova osvajam. Što, da nemaš možda Alzheimera? Ne mislim da je Mulder trebalo da oženiš Scully. Za Boga ima keglaste noge i tete sa vanzemaljcem. Ne, tvoja vožnja se ipak nije popravila. Šta više, mislim da bi za tebe trebalo doneti specijalni zakon o saobraćaju sa samo jednim članom. Nemoj! Yes, imao sam erekciju dok si plakala na Ne daj se Ines. Eksu, za Boga. Moj debeli prijatelj od sada ide sa nama u bioskop. Zabavan je i dobar. A ti ako baš želiš da se ljubiš okružena ljudima, registruj se na sajtu www.orgije.com. Kradem ti penu za brijanje. Sinoć jesam gledao Rokija. Tri puta. Moja sestra nije tvoja najbolja drugarica. U redu. Voli ona tebe, ali ako mi raskinemo, nađi nekog drugog da gledate Oriflame prezentaciju. Kada jedeš, kasno hrčeš. Ne mislim da imaš Bogom dano pravo da kasniš i da je to simpatično. Ako te opet ne bude bilo posle 5 minuta ispred Jugoslovenske kinoteke, sama ćeš da gledaš svoje češke mjuzikle. Ne mislim da to što ja mogu u grad leti samo u patikama i šorcu, a ti ne možeš, da zbog toga nema pravde na ovom svetu. Ima. Tvoj najbolji prijatelj nije gej. On se potajno pali na tebe i ako ga još samo jedno vidi kod tebe, udavit ću ga njegovom muškom tangom. I ne voli Ivana Bosičića. Ali, ja ipak ne mogu bez tebe, jer iako nemam čemu, smijem se. Uz tebe ludost nađem u svemu. I želim da si, eto tu, i ništa više, da hvatamo jezikom kapi kiše. I dobro, volim te li ti. Ne pišem pesme jer ti me inspirišeš. Eto, tek toliko da dišem. Ali me priča umetnosti u dva ujutru. Sve što je umetnika ikad zanimalo, samo su novac i žene. Ako još jednom kod fotografa budeš uradila onaj kalendar gde smo ti i ja na svakom mesecu, proći ćeš kao Dorian Gray. Gledati svoju sliku svaki dan nije romantika, to je egoizm. Prekinuo sam te u pola rečenice, pa šta? Nisam ti prekinuo program za zaštitu svedoka. Nije moguće da znaš sve narodne pesme, a da u stvari ne slušaš tu vrstu muzike. Ti si u duši narodnjak, pomiri se sa tim. Ja sa tim nemam problema, ti se pravi svojim ortakinjama iz jazz kluba. Ne mislim da tvoja nova frizura vredi 50 evra. Sve što može da uništi mali letnji pljusak ne vredi 50 evra. Nisam ljubomoran zato što glasio za Pavla Grbića. Ne mislim da su mede slatke samo zato što su od pliša. Ima malog slatkog plišanog Adolfa Hitlera. Hoćeš da spavaš ti? Primetila si da kad god ti kreneš u šoping, ja iz neba pa u rebra krenem kod svoje bivše devojke. E pa lažem te. Jer mi je lakše da podnosim tvoju ljubomoru, nego da podnesem ono što je Jean-Paul Gaultier crtao dok je bio na kokainu. Ne moraš stalno da budeš lepa. Našla si dečka, misija završena. Šta, hoćeš onako spontano da šarmiraš slučajne prolaznike i dede po parkovima?
Ne mislim da je simpatično to što Palalić stalno na crnce. To je predrasuda. Pozitivna predrasuda, ali ipak predrasuda. Dobro, Titanic jeste zaslužio 11 Oscara, ali to ne znači da ja nisam normalan ako baš svaki put ne zaplačem zato što Leonardo DiCaprio potonuo. To je samo film. Ako si željna tragedije, eno ti moj seminarski rad o gladnoj deci u Etiopiji. Tamo treba malo vlage. Slažem se, tvoj rođendan za mene jeste praznik, ali priznajem da ga se u sve obaveze koje imam ne bi setio da nije Facebooka, Instagrama, TikToka, podsjednikom, mobilnom telefonu, podsjedniku, teperu, fluorescentnom, flomasterna, kalendaru, reklama za radnje sa poplovima, da nije tvoj drugarica, moj drugarica, moja razreda, mog domara, mog popa, jebo te rođendan. Ali... Ja ne mogu bez tebe, jer iako nemam čemu, smijem se. Uz tebe ludo snađem u svemu i... Dobro, jeste prihvatljivo da si tu negde pored i ništa više, da jezikom hvatamo kapi kiše, iako baš to moram da napišem, volim te, ali ti ne, i dalje ne pišem pesme, jer ti me inspirišeš, eto, ni toliko, ali tek toliko, samo da... Niš. Hvala. Za kraj drugog kruga, Nemanja Šajkaš je zvala Nemanja. A posle ćeš vidjeti da li je neko raspoložen na spiska da nastupi. Sasvim je zdravo i normalno fantazirati kako te tuku debele mađarski skinheadi. Sasvim je zdravo i normalno fantazirati kako te tuku debeli mađarski skinheadi ispred tvog novog stana, u tvom novom gradu, nakon što si izvrnuo život na obačke. Sasvim je zdravo i normalno fantazirati kako te tuku debeli mađarski skinheadi koji posebno vole da tuku tupave studente koji ne uzimaju maksimum bodova na kolokvijumu. Tupave studente koji se žicaju od roditelja za pare umjesto da primaju Soma Plus u IT-u. Tupave studente koji na usputni flert ne odgovaraju se, izvini, oženjen sam zbog otvorene veze u kojoj su 3 nedelje, 2 dana i 4 sata. Sasvim je zdravo i normalno fantazirati kako te tuku debeli mađarski skinheadi koji su prvo prebili tvog psihijatra i ukrali mu beleške, pa će u pauzama od ulubljivanja tvoje lobanje da ti pričaju. Kako je sasvim logično što te majka nije puštala da brineš za sebe jer si za to demonstrabilno nesposoban. Kako se tvoj otac sigurno nije vraćao kući isključivo jer si ga tamo čekao ti. Kako možda jesi prvi, ali da su i mislili da će im ostalo deca ispasti kao ti, sigurno bi bio i poslednji. Potpuno je očekivano i smisleno pitati instruktora vožnje kako da ne pustiš volan pri brzini od 100 na sat na autoputu. Potpuno je očekivano i smisliti ne znati kako da ne pustiš volan vozići 200 na sat, bežeći iz stana na Banjelom brdu od devojke sa kojom ne bi baš da definišeš šta si, bežeći od svih svojih obaveza, planove i dužnosti, bežeći u neki novi život u kojem bi opet mogao da počneš iz početka, iako sad imaš skoro 30 godina, nema ničega neodgovornog ni opsesivnog u tome da radiš 16 sati dnevno, iako bi mogao udobno da živiš sa 4, nema ničega neodgovornog ni opsesivnog u tome da radiš 16 sati dnevno, iako ne veruješ u materijalno zadovoljstvo skuplja od flaše ritiševskog piva, iako ne veruješ u materijalno zadovoljstvo skuplja od velikog pakovanja kod doma, iako ne veruješ u zadovoljstva kao takva radnim danima. Nema ničega bizarnog ni patološkog u tome da se nikad ne vezuješ za ljude ni mesta, da bi mogao u trenutku da prelomiš i napustiš sve. Nema ničega bizarnog ni patološkog u tome da se nikada ne vezuješ za ljude ni mesta, da bi moglo jedno jutro da ti dune, da recimo pobegneš u Etiopiju i postaneš monah. Da bi moglo jedno jutro ti dune da pobegneš u Rožavu i pridružiš se građanskom ratu. Da bi moglo jedno jutro ti dune da uhvatiš prevoz CZ99 direkt do Bakla. Sasvim je zdravo i normalno fantazirati kako te život pizda nasilna, obara, guši i kida. Sasvim je zdravo i normalno fantazirati kako nakon tog obaranja ti mazohistički ustaješ i cereći se tražiš još, ne možeš da pobediš. Beskonačno je veći, jači od tebe, ne možeš da pobediš on vara, a ti ideš po pravilima koje on pisao. Ne možeš da pobediš, pa opet ne dolazi u obzir da ne pokušaš da se krvav, slomljen kao hodajući leš.
Vraćaš po reprizu iznova i iznova i iznova, kao manični otpor da priznaš da si dokrećen, pljuvanje u facu razuma, pišanje po instinktu za samodržanjem, koji kaže da legneš na pod i zaštitiš ranjive tačke, sasvim je zdravo i normalno fantazirati kako bauljaš okolo, izbijenih zuba, slomljenih rebara, razvaljene arkade, dok god nastavljaš, dok god koristiš taj monolitni inat, tu pravedničku ogorčenost, taj svet i bes, da se pokreneš, da protrčiš glavom kroz sve zidove ispred sebe, da zaslužiš epitaf koji kaže pobeđen, ali ne i poražen. Ok, hvala. Za kraj drugog kruga, da li imamo neku osobu u publici koja bi htjela da nastupi van redovnog spiska? Nisi? Da li je moguće? Hajde, dođi. Kako se to desilo? Neverovatno. Pa kad čitaš random sa spiska? Šta, kako? Pa kad čitaš random sa spiska, neko će da bude ovo. Da. Živi nešto sa spiska, mrtvi su u spisku, šta da se radi? Hronično stanje. Bivšim ljubavima sam sagradio čardake u duše i maglina. Ponekad, kada konačim u njima, brojim senke, dozivam snove, sabiram glasove, prepoznajem damare i slušam davno iščezo uzdahe. Na sastajalištu noći i zore, dok tuge pletu mrežu nedočekanih radosti, ne razdvajam elegije od sevdaha, ne odvajam povest od pripovesti. Dirigujem danima u boji bluza, svedočim poljupcima Dunava i Save, na putu srca gradim nove čardake do čuvarke spokoja i slatke dosade, svestan da je zaljubljenost moje hronično stanje. Hvala. Da li sam još nekoga preskočio? Nisam, dobro je. Tebe nisam, ti si čitao. Dobro. Ima li neko ko nije na spisku, ako želi večeras nešto da pročita? Neki putnik, namernik, pesnikinja, namernica, pesnik, namernik, padobranac, pesnik, padobranac, pesnikinja, padobranac. Ti imaš neke pesme, možda bi htjela nešto pročitaš. Izvoli. Idemo! Pesnikinja padobranac. Padobranac, spreče. Samo ime kako da zapamtim ovdje. Dobro večer, dragi ljudi. Zovem se Jelena Tadić, pisanjem sa bavim skoro dve godine. I večera sam došla, evo, kao padobranac, odnosno podrška mom kolegi Stevanu iz Novog Sada. Pročitat ću vam pesmu, hvala, koju sam napisala prošle godine. Iluzija. Neću umjeti da napišem najljubavniju pesmu. Kako to može onaj koga je teško voleti? U ponoru suza i vulkanu ljubavi ostali smo zatočenici. Odricala sam se svih mogućih života na samo ovaj jedan sa tobom. Nema staza kojim bi krenula sem koracima tvojim utabama. Dotakli smo zvezda i nebo ljubavlju u svetu lažnih lica. Tvoje mi je na kraju postalo strano onome koga je teško voleti. Hvala.